verovatno cisterna skliznula u reku Nišavu, pa ćemo verovatno imati posledice i po biljni životinski svet u samoj reci nizvodno, ali ta reakcija amonijaka i vode stvara gust dim, pa je teško prići i na samu lokaciju. Prema informacija koju imamo iz Doma zdravlja i bolnice, a naravno apelujemo ljudima da ako osjećaju neke otežane simptome da se jave lekarima, ima negde oko 50-ak, tačno i 51-og slučaja sa simptomima trovanja, od toga je 7 prebačeno u Niš, verovatno će dvoje biti pušteni uskoro na kućno lečenje, za ove druge nemamo informacije, nadamo se da su lakše, u lakšem stanju. Takođe, važno je da kažemo da je saobraćaj prekinut na relaciji između Pirota i Bele Palanke, i to i autoput i alternativni delovi, preusmeren je na put preko Ponora, to je taj regionalni put Bela Palanka-Ponor. Ono što je takođe veoma važno je da je taj deo puta očišćen od automobila, dakle nema nikakvih automobila. Ja ovom prilikom pohvaljujem i policiju i njihove pripadnike MUP-a i vatrogasce, jer su brzo reagovali, stigli na lice mesta, imamo sve relevantne informacije i nadam se da neće biti većih problema. Ono što je takođe učinjeno za 2,5-3 sata je da smo u kontaktu sa većim firmama u Pirotu, Tigar Tires i Tigar AD je na našu preporuku obustavio rad u trećoj smeni i naložili su obustavu rada u prvoj smeni, a mi smo pripremili naredbu i evo sad je usmeno kažem pred vama da obustavimo rad škola i svih institucija, znači osnovnih srednjih škola, vrtića i institucija kulture, sledećeg dana, dakle sutra u ponedeljak, u prvoj smeni, mada ćemo za škole vratno da preporučujemo obustavu rada za ceo dan. I to su otprilike sve informacije koje vas molim da prenesete građanima i građani slobodno mogu da dele ovo na društvenim mrežama. Cilj nam je da što više ljudi za što kraće vreme saznaju sve ove informacije i ponavljam, pratite ono što dajemo kao informacije i uputstva građanima, pre svega neka pogledaju šta smo rekli iz domena ponašanja što se tiče zdravstva i bezbednosti. Amonijak u ovakvim stacijama može da utiče na vodu, imate li informaciju o tome? Nemamo za sad ništa više informacije od ovoga što sam rekao. Znate da je Pirot uzvod od incidenta i nema nikakvih problema sa vodosnabdevanjem. Nadam se da i Niš nema problema sa vodosnabdevanjem, ali očekujem informacije. Niš se snabdeva vodom iz vodoizvorišta Krupac iz Bele Palanke i Ljubirađa iz Babušnice. Nadam se da neće biti problema, očekujemo informacije. Toko vožnje, s obzirom na tim, na slabu vidljivost, dok se automobila je sletilo s puta, imam informaciju o tome da su neki ljudi povređeni. Ja sam pitao prijemno i su mogli da mi kažu. Ovo sam ja dobio sa prijemnog, imamo izveštaj od saobraćajne policije, to je to što sam vam rekao, dakle ima nekih nezgoda i saobraćaja, pitanje je da li je i koliko su na toj deonici i zbog tih uslova ili sa drugih deonica. Ovo su informacije sve što za sada imamo i naravno dobijemo informacije iz minuta u minut, što se kažemo.